Današnja tema su hemoroidi. I znaj, ako si ikada video crvenu krv na papiru ili u WC šolji, saslušaj me pažljivo. Možda jesu, a možda i nisu hemoroidi. Ali znaj, najviše hemoroida ne nastaje ni otkuda. Danas nastaju zato što ljudi, nažalost, tretiraju toalet ili WC kao dnevnu sobu i guraju, napinju se kao da rađaju i ima još puno, naravno, uzroka, ali se često dešava i ponavlja isto, a to je da se ignoriše kvalitet, znači stolice, malo se konzumira voda, zatim vlakna, puno se sedi, disanje je loše i tako dalje i tako dalje. Danas dajem kompletan sistem, znači šta su hemoroidi, zašto ih svi imamo, ali kod nekih se ispolje na drugačije načine, kako da znate kada je i koje stanje je hitno, zatim šta da radite da odmah smirite vaše probleme, šta može od prirodnih preparata, šta je iz apoteke, stvarno da pomogne i ono šta je zaista ključ, a to je cela promena načina života. Pričat ćemo detaljno, znači, i o čajevima, o mastima, o kremama, o hrani, kupkama i tako dalje, zato ostanite do kraja videa i saznaćete kada je možda vreme čak i da idete na operaciju. Svi koriste telefon, neko više, neko manje, ali je postalo nekako moderno da se u toalet ide sa telefonom. Znajte da toalet nije bioskop. Ako ovaj video možda gledate čak dok sedite na WC šolji, ustajte odmah čim završimo ovu rečenicu. Znajte da hemoroidi nisu bolest dok ne postanu problem. Evo šta ljudi ne znaju. Svako od nas ima tkiva tamo dole, koja mogu da kažem, pređu u tu formu koja predstavljaju, da kažem, jednu vrstu vaskularnih jastučića u tom analnom kanalu. Suština je da oni rade svoj posao, a to je da oni treba da zatvore anus, znači da pravilno to rade, da tkivo treba da bude dobro prokrvljeno i tako dalje. Problem nastaje kada ti jastučići postanu uvećani, upaljeni, iritirani i počnu da daju neke simptome, a vi ih ignorišete dok su mali i onda posle porastu mnogo veliki i onda već možemo da govorimo o takozvanom, da kažem, stanju koje već prelazi u fazu bolesti. Simptomi koje najčešće se ponavljaju kod ljudi, a to je da svetlo crvena krv, naročito posle stolice, onda se pojavi jedna vrsta svraba, peckanja, otoka, bol ne mora uvek da bude, ali ponekad jeste. Onda onaj sluzavi iscedak, čvorić ili nešto, pod znacima navoda, ispada, osetite nešto i može biti čak i tromboza, u smislu ugrušak, to je posebna priča, često je tu, da kažem, onako bol jako izražen i znajte da pre nego što se pravite pametni, znači krvarenje ne znači automatski da je hemoroid u pitanju. Ono što je bitno je da krv iz anusa može da bude i od nekih polipa, i od fisura, od upalne bolesti creva, od tumora, zato važi pravilo. Kada morate kod lekara? Krvarenje ako traje, vraća se ili je sve jače, imate mršavljenje bez razloga, slabost, vrtoglavica, anemiju, temperaturu, jezu, gnoj, neprekidno krvarenje ili velike ugruške krvi, jak bol i tvrd, da kažem onako, faktički da osjećate neku vrstu čvorića, znajte da ne nagađajte onda ništa, već pravac kod lekara. Jer lekar će vrlo brzo da zna o čemu je reč. Znači, lekar uradi pregled, da li će to da bude nešto da se upućujete dalje, možda kod gastro i tako dalje, to je već zavisno od godina, od rizika i tako dalje, ali brzo će se videti, čak možda i bez kolonoskopije, nekih drugih malo ozbiljnijih, da kažem, dijagnostičkih metoda. Znajte da nema tu, da kažem, panike nikakve. Znači, sve je to prirodno, sve se to radi, jeste neprijatno, ali je bolje da znate na čemu ste. Zašto neki bole, neki ne bole? Suština je, postoji takozvana pektinatna linija i iznad nje se gledaju, da kažem, unutrašnji hemoroidi, često ne bole, ali krvare i mogu da prolabiraju. Ispod ove linije, spoljašnji hemoroidi, tu je koža sa puno nekih nerava koji su zaduženi za bol i onda oni mogu da prelaze u to stanje tromba. Sada imamo tu neke stepene, u smislu prolapsa, šta može i kako da se klasifikuje. Znači, prvi stepen mogu da budu, znači, hemoroidi unutra, da krvare, ne ispadaju. Drugi stepen, ispadaju na WC-u, znači, vrate se faktički sami. Treći stepen, ispadnu, morate prstom da ih vratite. I četvrti stepen, stalno su napolju, ne vraćaju se. Znači, gledamo šta je suština uzroka
Znači, hemoroidi su problem pritiska i venskog zastoja. Znači, hemoroid u suštini je uvećan venski jastučić usled povećanog pritiska u donjem delu rektuma anusa. Najčešće okidači, ima ih puno, ali mogu da budu napinjanje. Znači, udah, pa zadržite dah, pa gurate na dole, često se dešava tada, zatim konstantna i dugotrajna konstipacija, zatim tvrda stolica, ponekad se dešava čak i da od jake dijareje često se iritiraju. Zatim, dugo sedanje na WC-u, koje sam pominjao, zatim trudnoća, gojaznost, naročito ta abdominalna gojaznost, teško dizanje bez pravilnog disanja kada nešto radite i dugo sedanje u toku dana. Kod nekih se dešava, naročito kada su problemi sa jetrom i tako dalje, povećan venski pritisak i ostalo sve, može i tu da se desi. Znajte, ako vam treba više od 20 minuta za toalet, to nije ritam, to je signal da je nešto pogrešno. Da li je to stolica, da li su to vlakna, voda, navike, disanje i znajte da prirodno možete mnogo toga već da uradite još danas kada gledate ovaj video. Znači, suština je da kada pričamo o toaletu, jedna sesija, da tako nazovemo, u WC-u treba da bude 3 do 5 minuta, maksimum 10. Ali telefon ne unosite u kupatilo i znajte, što duže sedite, više se krvi sliva tamo dole i pune se te vene rektuma. Znači, hemoroidi nema šanse onda da se povuku. WC je stanica, usputna, ne destinacija. Ne gurajte i ne zapinjite toliko. Suština je disanje. Da disanjem, kao kada trudnice vežbaju, znači disanjem da vi potpomognete to. Kada se napnete, vi punite te vene dole krvlju i stvarate još veći pritisak. I u teretani i u WC-u važi isto. Izdah uvek uz napor. Ili na napor, kako god želite. Znači, udah normalno, dok izbacujete stolicu ili radite težak potisak, zatim izdah, stomak mora da bude aktivan, ali bez zatvaranja, da kažemo, grla. To je suština, da kažem, te suprotnosti. Položaj je mnogo takođe bitan. Bitan je čučanj. Setite se, pre uopšte nije bilo ovoliko problema sa ovom temom, zato što su ljudi išli u toalet napolju ili na onim čučavcima. Znači, ljudi su evolutivno pravljeni da čuče. Upotrebite mali oslonac, neku hoklicu, neku stoličicu, da vam, znači, kolena budu više od kukova. I onda kad napravite taj pravilni ugao, time se rektum ispravi i stolica lakše klizi. Zatim, barijera, kada pričamo pre stolice, barijera posle stolice, suština je, nekima će pomoći da mažu neke vrste masti, imate sada to da nađete u apotekama, razne vrste, da ne reklamiram sada nešto, ili prirodne varijante neko voli, možda kokosov ulje i tako dalje. Znači da ideja je da stolica klizne, da ne pravi dodatno trenje, da iritira tu kožu. Zatim, kada su unutrašnji u pitanju, tu su praktični čepići, supozitori. I tu sad imate, kao što rekoh, puno varijanti u apoteci, popričajte sa svojim farmaceutom. Suština je ovde higijena, oprez, čistoća, odgovarajuća forma, bez improvizacije, kao što rekoh, možda neko voli prirodno, pa sam nešto da stavlja, koksovo i tako dalje ulje, ali ja bih predložio, u apoteci imate, sigurno znate da je to sterilno, kako treba i tako dalje, i to su super stvari. Znači, posle stolice zaboravite suvi papir, ne radite faktički šmirglanje, da tako kažem, suština je voda, gde da se, znači, operete i tako dalje. Vlažne maramice, znači, ne preterujte ni sa njima, zato što i one mogu da imaju neke sastojke i tako dalje, osim u nekim situacijama kada nemate vodu, bide i tako dalje, ali, znači, gledajte da tapkate, ne da stružete, zato što time već sve to tamo oštećeno možete da kažem, pogoršate. Znači, suština je da ponekad topla voda, kupke, mogu da pomognu i da malo duže, da kažem, budete, ako imate mogućnost kadu ili tako nešto, ili lavor, šta već ko voli, znači da malo budete tu, zato što će ta toplina, plus ako se dodaju, na primjer, Epsom soli i tako dalje, ako prija, da sve to onako se smiri. Nekim ljudima odgovaraju hladne obloge, da kažem. Znači, da li će to da bude peškir koji se namokri, pa da se malo kao zaledi, onako, da kažem, ohladi i gledajte da to bude dosta kratko, ali više puta dnevno. Cilj je, znači, da se smanji taj otok i bol. Kada pričamo o odeći, i, znači, suština je kvalitetan pamučni veš,
da bude široko, bez nekog trenja i tako dalje. Smanjite, znači, maratonsko sedenje, pogotovo ako imate već neke probleme, ustajte na 45 minuta, uvek malo šetanje, čučanje, tako nešto. Suština su vlakna. Znači, treba da onako kroz velike količine povrća, naročito neobrađenog i tako dalje, uzmete i na dnevnom nivou, što ja volim da kažem, sve moguće boje menjate. Naravno, ima puno i pričat ću sada koji mogu da budu dodaci, u smislu psiliju, mekinje i tako dalje, ali držite se osnove. Voda, znajte da hidratacija pomaže da stolica ne bude tvrda. Ako imate, znači, još neke bolesti, u smislu nešto vezano za kardiologiju i tako dalje, možda renalnu bolest, uvek se konsultujte sa lekarom i recite da imate taj problem uz sve to šta. Zato što je ljude sramota, pa nekad ne kažu lekaru, pomenite i da imate taj problem, da bi uz vašu terapiju se videlo, možda neki lekovi utiču na to da vam je stolica ovakva onakva, pričajte sa lekarom, pričajte sa farmaceutom, nema sramote. Znajte da, na primjer, magnezijum, neki ljudi uveče koji uzmu, naročito citrat, pošto on hoće malo onako da iziritira u smislu to i da pojača, može da pomogne da onako malo stolica bude lakša, naročito te, eto, možda doze veće od 400 mg i tako dalje. Znači, znajte da tu može da se desi i dijareja, grčevi, ali vidite, naročito kod bubrežnih bolesnika, oprez. Kada pričamo o lekovima, znači ljudi uzmu jer ponekad budu bolni, ne igrajte se sa lekovima koji mogu da pogoršaju krvarenje. Znači, znajte da, na primjer, ibuprofen i tako nešto, kod tog aktivnog krvarenja treba da se, da kažem, ovako malo smanji. Kodein, uvek ga bude tu nekim kombinacijama, može da kažem, dodatno da zatvori i onda bude i tu problem. Znači, što se tiče masti, čepića i tako dalje, ima tu puno OTC preparata koje možete da nabavite i uglavnom su oni za to simptomatsko olakšanje, u smislu svrab, peckanje, otok i tako dalje. Ali, znači, uvek tu idu neki lokalni anestetik, na primjer Locaine, da on, znači, malo umrtvi bol, ponekad se daju kortikosteroidi, u smislu hidrokortizon, da smanji tu upalu, ako to mnogo sve otečeno i tako dalje. Znajte da ne radite ništa predugo, zato što ti lokalni steroidi ne treba duže od 7 dana da se nanoše, jer mogu da smanje kožu, sluznicu i da ponekad utiču da se napravi više štete nego koristi. Znajte da se svi ti preparati koje treba da stavljate, osim ako ih ciljano ne uzmete za pre nužde, stavljaju posle nužde, posle, znači, pranja i da to sve bude tu gde treba sa, da kažem, onako pravom efikasnošću. Kada pričamo o suplementima, znači, flavonoidi su tu negde onako ključ, tu imamo, naravno, diosmin, hesperidin i tako dalje. Generalno smanjuju tu upalu, pogotovo, da kažem, ti prostaglandini, tromboksan i tako dalje, oni smanjuju propustljivost kapilara, popravljaju taj venski tonus, mogu da smanje, znači, krvarenje, otok, bol, svrab, prolaps i sada tu ima odnos u suštini kako ide, koliko koje substance i često, da kažem, već posle 2-3 dana kreću jači efekti i onda posle nedelju dana već mogu da budu dobri. Znajte da i oni mogu da imaju interakcije, pogotovo kod ljudi sa antikoagulansima, antiagregacionim lekovima i tako dalje, zato uvek, kao što rekoh, nema sramote, pitajte, pričajte. Kada pričamo o još nekim flavonoidima, znači tu svakako imamo rutine, trokserutin i tako dalje, oni rade to vazoprotektivno dejstvo, antioksidativno, štitite kapilare, onda kvercetin radi kao imunomodulator. Znači, imate tu puno preparata, centela je interesantna, borovnica divlja, idu ti suplementima zbog cirkulacije, vinova loza, čajevi od nje su interesantni za tu mikrocirkulaciju, jer kada pričamo o vitaminima, vitamin C je suština. Iz kog razloga? Kolagen, antioksidant, antiinflamatorno delovanje, znači potencijalni jak uticaj na tonus i na bol. Kalcijum se uzima, naravno, ko sme, kada sme, da se poboljša, da kažem, to zgrušavanje, rad debelog creva i tako dalje, naročito u tim kombinacijama sa magnezijumom. Što se tiče prirodnih varijanti, jabukovo sirće pominju ljudi, ali ono mora razblaženo i to tačno ima onako, da kažem, proces kako se stavlja na te spoljašnje, ali ja bih rekao dosta oprezno sa time, da onako, jer ono može da utiče na to da se smanji bol, da nema svraba. Generalno crni čaj je dosta dobar, da se smanje, znači, te otekline,
da se smanje bolovi. Više sam za to da se znači pokloni pažnja tim kvalitetnim kremama, na primjer Neven je dosta dobar za te spoljašnje. U principu on je dosta dobar zato što podstiče tu regeneraciju, jer suština je da se znači taj krvotok tu sredi i da kažem spreči ponovno pucanje tih osetljivih. Onda, na primjer, kora primorskog bora, ona je jako dobra, znači pogotovo kod tih akutnih stanja, zatim aloe vera, ulje čajevca, takođe jako dobro, kantarion, takođe se isto pokazao te spoljašnje hemoroide kao jako dobra kombinacija sa ostalim nekim biljkama. Onda imate tu puno, da kažem, svih tih biljaka koje kao i on deluju antibakterijski, analgetski, kopriva, takođe jako dobra kod spoljašnjih. U suštini vidite da prirodno kroz ishranu, na primjer banana, se jako dobro pokazala da leči hemoroide. Zatim imate i dalje varijante tipa divlji kesten, znači on je dobar zbog jačanja krvnih sudova, te zdrave cirkulacije i u principu domaći preparati, onako nešto babski, da kažem, lekovi, tipa čuvarkuća, kombinacija med, limun i tako dalje, imate tu puno lepih recepata. Ljudi koriste, pričali su mi u apoteci, pominju, na primjer, ne znam, krompir i tako dalje, da stavljaju. Znači, to je sad već sve, onako, kako da kažem, nešto šta na svoju ruku uzimate, zbog toga kažem, u apoteci s farmaceutom, što je sigurno, osim ako te neke prirodne varijante, da kažem, imate iz iskustva nekih ljudi bliskih, pa da vam to bude 1/1 sigurno. Što se tiče vitamina, pored vitamina C, vitamina E je jako važan, zato što on pospešuje to zarastanje i izgrušavanje krvi na pravilan način. U ishrani, muskatni oraščić je interesantan, može da se ubaci kiseli kupus, kokos, kao što rekoh, maslinovo ulje, često maslinovo ulje, da kažem, i tu, da kažem, onako, lokalno može. Kada pričamo o onako nekim voćkama, na primjer sok od šljiva, ima ta laksativna svojstva, generalno je bitno da se, znači, žitarice, hleb sa mekinjama, fokusirate na to sveže povrće, zrelo voće, meso sa malo masnoća, malo limitirajte mlečne proizvode ili jedite tipa kefir koji ima dobre bakterije i tako dalje. Znači, suština su sokovi od bobičastog voća, lagani neki čajevi. Znači, sve ovo je podrška. Osnovni mehanizam je, znači, da se stolica prvo reguliše i krvni sudovi. I onda će sve ovo i tehnika u smislu, već sam pominjao šta sve i kako da radite. Znači, imate tu puno sada i melema, i kombinacije svega ovog što sam ja nabrojao, instituta koji rade gotove čajeve, da vi ne morate da razmišljate, ja vam sad dajem ovako više nekih stvari, ali interesantno je, na primjer, i onaj koren kolinsonije. Post može da pomogne u smislu da se, da kažem, određeni deo vremena ne jede, jer će onda manje da idete u WC, pa će biti manje boli, logično. Međutim, kod nekih ljudi može to da napravi, da kažem, jako se smiri iritacija, onda ćete ređe da se praznite, pa može stolica da bude malo u problemu. Znači, vidite to, izbalansirajte, ne krećite odmah na neke jake dijete, na nagle promene ishrane, jer to može da poremeti ritam, pa da bude još gore. Znači, bavite se uzrokom. Ovo ne može da prođe samo od sebe, možda ponekad od stresa, od ljute hrane, od tako nekih stvari, od dugačkog puta i sve to, ali gledajte, čim jednom krene to da se dešava, znači vi ste već u crvenoj nekoj liniji iznad koje može da se to pojača i bude još, da kažem, gore. Naravno, sad da vam ne pričam, imate naravno i te neke varijante u smislu hirurgije, znači podvezivanje, injekcije koje zatvaraju krvne sudove i da li to elektroterapija, idektomija i tako dalje, ali znajte to da vam sad, kažem, ne pričam o tome, nema potrebe, nadam se da ćete sve da rešite i da neće doći do nekog hitnog stanja u smislu tromba i tako dalje, ali znajte da ponekad može da se desi, da bude ta brza, hitna intervencija, trombektomija i tako dalje, ali šta je suština? Vlakna svaki dan, voće, to jest voda i znači ritam života mora da se onako prebacite da budete aktivniji, ne ignorišite nagon kada vam se idete u toalet, već se ograničite na 3 do 5 minuta, čučanj položaj, bez jakog napinjanja, suština je disanje, setite se, kretanje svaki dan i nežno čišćenje
Tako da, eto, pišite baš u komentarima šta je vama pomoglo, šta ste vi radili, kako vam je, da kažem, sve, kakve su situacije bile, šta vam je prirodno pomoglo ili možda od preparata i tako dalje. I znajte da ništa nije sramota, pričajte i u apoteci i kod lekara, i ako idete možda za neke druge stvari, znajte da je suština prevencija. Tako da, eto, veliki pozdrav od mene i nadam se da ako imate ovaj problem, da će se brzo rešiti. Veliki pozdrav i vidimo se u nekom od narednih videa. Prijetno!